I pozdrav svima ljudi, ja sam vas Kesa i tip kanala. Danas ćemo ljudi moji, danas ću da vam pokažem jedan klip 20 trikova da bi se postali pro u Stambong Guysu, tako da svi sub na ovog Detroita, ja ću da ga subam. Dobar youtuber, naravno subite se i na mom kanalu i na Ljudovine, ali da naravno da ne dožim like i sub i to to. Možemo da počnemo. Ja ću malo da pojačam. Dobro. Bukvalno čovjek ide po zidu. Verovatno i vi znate za ovog youtubera, to je vrlo verovatno moguće da i vi znate za njega. On bukvalno čovjek ide ovako po ovom zidu i skače, brate. A bukvalno kao da je haker, a zapravo je ovaj normalan čovjek. Vidi što sve čovjek može da uradi, šta sve radi. I ovo preskače, diže se lava. I ovo bukvalno ovako do kraja mape. Aha, znači ne možeš da skočiš na vulkan. Aha, i onda ideš kao normalno. A možete da skočite ako je neki drugi igrač pored vas. I bukvalno trčite po lavi, ono, bukvalno nisu to napravili. Idete po zidu ovom. Ma da, važi, brate. Sad ide na finish. Evo da vidimo ovaj over and under. Da vidimo šta će da uradi. A, koristi ovu patiku da se ukliza i da lazno ukliza i da prođe kroz ovu u sredini, ovu najbržu. Ovaj čovjek, majke mi, nije normalan. I evo, usporeni snimak. I čovjek kao od šale preskaču sve moguće. I evo ga opet. E, ova mapa. Ja ovu mapu derem, tako da... Aha, skočiš tu. Može tu ladno da se skoči. A vidi ove kidare ovde čekaju na ovoj platformi. Ovo je bukvalno skočio. I ono... WTF, ono, kako je uspio da skoči. A, ovdje uđeš u pesak. I šta onda? Ti se uklizaš i bukvalno uđeš u teksturu igrice. A vidi ga, lano, ušao. Da vidimo. Da, znači kad skačete tu u sredini ima mnogo gužve i onda bukvalno ono je mnogo je velika gužva, ali kada skačete tako po ovim ivicama moći ćete da ne padnete. Jedino ako ste pro kao i ovaj Detroit. Vidi ovo. Možda koristiš bombu kao oružje da druge srušiš u vodu. Ovaj koliko, troje ljudi. I oni samo gurne bombu i on bam i onda ode u vodu svi. I evo sad će novog. I opet on ga u vodu. Možete i vi ovo da probate. Gledaj ovo, on je sve njih bacio u lavu i on se kvalifikovao, da vidimo. A, idite, aha. Koristite patiku. A, to je da ne biste pali, valjda, da. A, evo je opet lava rush.
Aha, znači idete tu i ova patika vam zapravo produžava skok. O dobro, ja već znam za to. A ova mapa, ja je mrzim, brate, meni nije neka mapa baš omiljena. Iskačete po ovoj trambolini i zauzimate teritor i zapravo skačete i pucate dok vaši saigrači zauzimaju teritorije. I bukvalno ono je vode 9-3. I bukvalno tako skačeš ceo game i onda jednostavno tako zauzimaš teritorije. Sasvim legitimno. Evo ova mapa, ova mi je možda među omiljenim. Koristite znak uzvika da se ne bi uboli u ovo. Okej. A, ovi su otišli dole, on je preživeo. A, možete da preskočite ljudi da... Vidi, on je prošao kroz zid. Vidi, frajer ladno kroz zid prošao čovjek. Skačete na žuti zid, skačete na ovo žuto, i onda ovo neće da vas rokne. I možete da probate sa leve strane. Evo ova mapa, ova, kako se zove, Honey Drop. Znači, ne koristite ovaj jump. To koristite. I bukvalno možete ovdje da skočite sa pomoću ovog emojija. Bukvalno, ono, prešli biste celu igricu sa tim. I osvojio krunu. A, idete na ovu kocku? Ovo je preteško, ovo znam za ovo. Da. On je majke mi legenda, ovaj Detroit. Ali dobro, možete i vi ovo normalno da uradite, ali on je samo ovako provalio, samo da bi ubacio klip. Ja ovo nekad koristim, ja sam ovo video jednom od nekog drugog youtubera. Znači, ova rolna ne ide do kraja, nego ide tu. I tako vi možete da zapravo zaobiđete kada vam je teško ovako kroz sredinu da zaobiđete to. Bukvalno možete tu da idete i neće da vas gnječi. Ja ovo koristim, možda ako gledate moje live-ove, možda čak i znate. Skoči na pokretnu ovu traku i vidi John prvi. Još iskoristi ovaj da bude još brži. Aha, ne možete sa desne strane ići brže nego sa leve. Tako da bolje da idete sa leve strane. Ajde na ove putogaze. Vidi, on može tu. Ne treba vam ova patika. A bit će vam lakše sa ovim mučima. Evo opet ova mapa. Okej. A, šest igrača je tu. Mislim, nije šest. Da, jest. Ovo je šest igrača. A, oni se... Znači... Ovaj s ovim njegovim kolegom bukvalno uništi sve ove i vode 10-1. A, znači vi se dogovorite da vi zauzmete teritorije.
Znači, ne idete tim putem, nego skočite ovako kroz top. Ja sam odgledao ovaj klip, ako niste odgledat ćete, ovo mi je drugi put da odgledam ovaj video. I možete i sa druge strane isto to da uradite. Ja mislim da čak može i kroz sredinu, ali nisam siguran. E, ova mapa me jako nervira. A ovo je kao ako imate puno kruna pa vas... Aha. Ha, znači, ovo zapravo nije nešto kao neki savjet da postanete prvo, ovo je samo zezancija. Ovako samo, ovako vas gura i ono. GG. Možete i sa leve strane. To jest, da. Okej, ovo nije nešto baš. I možete to raditi sa vašim prijateljima. Dobro, da vidimo dalje. I to je to, ljudi. Da, to je to. Tako da, ljudi, ovo mi je baš brzo prošlo. Tako da, pišite u komentarima da li vam se svidio ovaj klip i bacite like i subscribe. To je to, ljudi, od ovog klipa. Ako vam se svidio, ostavite like i subscribe. I čao!